Da, ja kažem da možda mi sad od tebe. Zašto ti podsjetiš? Slušića mi se od tebe. Gruvac, imaš sok? Slušića mi se od tebe. Imaš sok, ljubite da mi sok. Ja ono zolu budalu. Ne graš u nju smeš. Zola, sam gledao u tebe sad. Da, da, da. Da si bolesna u Zolu, sam gledao Boga mi. Ne, nisi gledao. Koga sam gledao? Ne, nisi gledao. Ne, nisi gledao. Videla sam te. Gledao sam u Zolu. A još jednom pogledaj. Ti nisi normalno. Gledaj u Zolu, gledaj u Zolu. Dole, ja si normalno, nemoj me udara, budalo bolesna. A ti je samo još jednom odbrati. Nije majke, nije majke. A još jednom pogledaj. A još jednom pogledaj. Ajde još jednom da te uhvatim. Pa nije, treba mi. Ne može se. Evo ti cigara pali. Stanite malo. Tebi je ovdje, nećeš ići više s njim ni jednu cigaru, evi vidjet ćeš, evi vidjet ćeš, evi vidjet ćeš. Da, da, nemoj ti bre da ga braniš bre uopšte. Jesi bolest? Evo smije se, evo smije se. Nemoj me lovit za vrat. Jesi me čuo? Jesi me čuo? Koliko bi te znao, glavom bi te stresao u glavu. Mamu, ja i tebi njemu. Ja sam u situacijama... Na očima su ti ostale. Niti bilo kakve osobe. Smešno ti, a? Kome smeš? Kome smeš? Zaleća mi se okreniš i onda se smiješ. Kome smeš? Kome smeš sad kad se okreniš? Kome smeš? Kome smeš? Kome smeš? Kome smeš? Kome smeš? Kome smeš? Uuu, kako zlo od žene. Kako zlo od žene. Ja sam okrenio. U, kakvo zlo. Još jednom da te uhvatim. Još jednom da te uhvatim. Ej, jalo. Pusti ruku. Gdje je bilo bol? Još jednom da te uhvatim. Još jednom da te uhvatim. Još jednom da te uhvatim. Još jednom, ne, ti mater. Još jednom, a više, kaj je doženje? Vidjet ćeš, vidjet ćeš. Kunem ti se u sve. Kunem ti se, još jednom da te uhvatim. Vidjet ćeš. E, vidjet ćeš. Kako uvatila pogledu? Uvatila. Vratit ćeš se ti. Dođi odmah. Vratit ćeš se i ti mamicu. Sve ok, nastavite s emisijom. Još jednom da ga odbraniš, a da ja vidim neke. Sve ok. Mrš! Jajaro! Zala! Daj mi objasni. Ajde, daj mi sve. Skraću u sve demisije. Šta daj na sve? Šta daj na sve? Budalo. Šta daj na sve? Šta daj na sve? Još jednom da te odbrani. Još jednom da ga umešaš u moju tvoju raspravu. Još jednom! Videla sam, ti imam da se derem kad sam nešto videla svojim očima. Još jednom da se on meni smije u facu. A da ja čati! A da mene napada za Janjuša. Jesi čuo? Jesi čuo? Ti si pogledala u mene, budaletina, i ona kao koja... Mrš! I tebi njemu, mamu. Kunem ti su sve. Igraj se sa životom. Viš bolesnicu. Viš bolesnicu za jedan pogled. Viš bolesnicu za jedan kao pogled. Koga si pogledao, Dalilo? Da sam kao pogledao Dalilo. Nije u potpunosti, ko može u pozitivnom smislu da zavede i da ne znam ja šta je u negativnom smislu da čini zbog. Smiješno. Da jeste, ja smatram da može, da si sposobno za to. Da se ponaša, ali nikad to moje mišljenje, da bi ona možda bila sa nekim drugim, da nije sa mnom i da bi pomodnija... Mrš! Mrš folirantu jedan. Gdje si gledala sam? Mrš folirantu jedan, vidjet ćeš ti za ove prebare. Kad mene napadaš tako, gdje si... Gdje sam gledala? Gdje sam gledala? U koga? Gdje? Gdje? Pa prati, vidjet ćeš. I ti imam za tvoje prevare. I vidjet ćeš, da ću da ti dođem. Fuj, jebem te usta, smrdljivo. Folirant, pre. Znaš šta radi? Sedi ovaj ga kao brani. Brani, a mene napadaju ovdje. Pa kad im ja budem ovdje napravila cirkus od mozga. Mrš! Daj mi povoda za to. Džubre, ti ovo što laže za tebe. Vidjet ćeš? Još jednom uhvatim, vidjet ćeš? Uhvatio sam ja kroz prostor. Ma, pa jesi imao si šta, sigurno. Sigurno si imao šta.
folirantu jedan. I ti, što, da ti meni kažeš, marš bre tamo lažovčinu. A, tako za pogleda, za klip k***a. Vidjet ćeš. A, sad si priznao. Ne, ne, nego kao ja sam... A, sad si priznao ti ga čupaš za nešto što laže. Evo, ja sam... Još jednom, da te uhvatim, glavu ću ti polupati. Nisi imao za šta. Kako nisam? Nisi imao za šta. Vidio sam, nisi imao. Nisi imao za šta. A sve i da sam gledao. Ja ti kažem. Šta je problem? Ja ti kažem. A evo ja sam... Evo ja ti kažem. Evo sve i da sam gledao. Evo ja ti kažem. Kako klip nije problem? Zato što lažeš. Nemoj da spinuješ priču na klip. Ja ti kažem. A, spinujem priču. Ja ti kažem. Evo, evo kad ona protumači da ja negdje gledam. Glava će ti biti otvorena, evo veruj mi. Evo kad ona protumači da ja negdje gledam. Evo veruj mi, izvini oco. Zamisli to kad ona protumači da ja negdje gledam. A kad vam bude ekran izazvano, ovdje ja moram šutiti. Ja mi izađem napolje, gleda od njega. Napolje gledaju, bre. Jest. I Kariću, izađem kroz prozor, pratim kroz prozor, ona odavde i gleda u Janjuša. Okreće glavu i gleda u Janjuša. Kunem ti se, majko. Nećeš da kažem da je nastavni haos. Kunem ti se, majko. Mi se, mrš, govno jedno. Samo još jedno da me ti, Zola, napadneš dalje, gledam u Janjuša, jer da li mu se obraćam. Nemojte da se mešate više, da vam ne bi, tebi, vidjet ćeš. Šta pokazuješ ti to? Pusti me, misija traje ljudi. Šta pokazuješ ti to? Šta aj, pokazuješ? Aj, okej, okay, okej. Okay. Tako. Okej. Okay. Tako, tako. Tako, tako, bit će tebi tako. Samo polako, bit će vremena za tako i ovako.